Ćao svima, dobrodošli na moj kanal. Malo sam došla sebi posle prve kafice, skuvala sam drugu, ona mi je na solu. I sinoć sam izvadila ovu butkicu praseću. Sad ću da je operem i da je usolim, da imamo danas za ručak. Ja volim uveče da pripremim šta ću sutradan za klopu. Obavezno izvadim meso iz zamrzivača i pripremim povrće, omega 3 krompir. Pošto ću da ga čistim, da ga stavim ispod ove bučkice u pleh. I onda između dve kafe časkom to odradim. Pa sam mirna. Ne znam da sam vam rekla da smo kupili pre neki dan jedno jare i jedno prase. I to smo isekli na nekoliko komada. Isekli smo nekoliko komada i sad uzem jednu krpu da malo pokupim, jednu čistu krpu da pokupim vodu. Ja ovako uzem jednu suvu, čistu kuhinsku krpu i dobro posušim meso pre nego što ga usolim. I onda ga stavim ovako na jedan poslužavnik, tacu, tepsiju, šta god mi pade pod ruku u tom trenutku. I samo usolim. Par puta sam pokušavala da stavljam raznorazne začine, i vegetu, i biber, i ovo i ono. Međutim, ipak je pečenje, kada pravim pečenje, najlepše kad se samo usoli i sipate odozgo ili mast ili ulje. Znate, kad odete na pečenje, pa oni tamo što vrte prasiće i jagnjiće i ostalo, oni samo usole to pečenje i peknu ga na ražnju i tako bude najlepše. Tako da ću ja sada da ga namažem sa uljem, pošto nemam mast. Obično koristim svinjsku mast kada kuvam, međutim, u posljednje vreme je nešto nemam. Da ovako, kako bi so mogla lepo da se zalepi. I sad od prilike, ja sada znam kako mi volimo. Možda se čini da je mnogo, međutim nije. Kada pečem jaretinu, jaretina bukvalno bude gotova u reni kao i piletina za nekih sat i po vremena, najviše sat i po vremena. Međutim, prasetina će se peći malo duže, i zato što je malo deblji but i ima ovu kožu. Jaretina nema. Znači, samo usolim, ostavim da stoji nekih bar 2 sata, 3. Sad je oko 10 ujutru, ja sam malo duže spavala pošto sam noćas gledala neki film. I pokrijem, ostavim da odstoji. I onda ćete da vidite, isečem krompir, pokrijem folijom i pečem polako u reni i posle samo otkrijem jedno pola sata, sat pred kraj i bude fantastično. Malo nam je dosadilo ono da pržimo šnicle, da kuvamo gulaše, pa smo rešili da sad jedan period jedemo ovako pečenje. Ostavit ću je da stoji ovako usoljena i pre nego što je stavim u rernu, vidjet ću, možda razmislit ću da li ću je zaseći na nekoliko mesta da stavim po parče slanine ili ću je ostaviti ovako da bude hrskava kožica gore. Sad ću da operem ruke, da operem ovaj slanik, da je pokrijem i da je ostavim da stoji. Juče sam bila u galeriji i zaboravila sam, odnosno nisam ni videla pet šop. Možda ne znam ni da li ima pet šop, ima sigurno, ali ja ga nisam videla. Ima, da ima. Ali ja ga nisam videla, zaboravila sam meni da kupim hranu i pelene. I zaboravila sam da svratim do apoteke, da uzem sebi, treba mi fiziološki rastvor i što mi je ono još nešto. Da, treba do Lilija da odem da kupim par nekih sitnica što tamo uzimam. I tamo ima apoteka, ako odem u Lili, onda ja moram posebno svraćem u apoteku. To ću sve kasnije. Eto, ja ovo završim, videli ste za koliko, za 10 minuta, pokrijem.
pokrijem. Ne volim da se igram sa mesom, nekako ne smem. Možda bi ono smelo da ostane i ovde da stoji na šanku, međutim, ja uvek vratim u frižider. Tu izaberem ovako neku tacnicu koja mi je zgodna da može da mi stane na policu u frižider. I idem da popijem kafu pa da spremam doručak. Za doručak sam nam napravila po jednu slanu palačinku, pošto sam sinoć pekla palačinke pa su mi ostale, ja to nikad ne bacam. I ispržila sam nam po dva jaja, malo su mi se razbila ova žumanca, ne zamerite. Malo paradajza sam napravila za salatu i to nam je dovoljno za doručak, kasnije ćemo jesti pečenje. Išla sam do Lilija, kupila sam nekih par sitica, pokazat ću vam kući kada stigam. Nisam mogla unutra da snimam zato što je bila velika gužva. I idem do kafića da popijem kafu, Mića me čeka tamo sa Enom, Ena. Nisam znala da je kućnim ljubimcima zabranjen ulaz u Lili. Zato što stalno idem u DM, pa jedno sam nisam znala, verovatno zbog apoteke. Odoh da pijem kafu. I evo, vratili smo se kući, posle ću da vam pokažem šta sam tu uzela u Lili, samo da namestim ovaj stalak, sam ga nameštala i da upalim svetlo da me bolje vidite. Ja uvek zaboravim da sam kupila to ring light i počnem da snimam u mraku, vidite koja je razlika kada se upali svetlo. Da uzmem samo tepsiju iz Rerne kako bih mogla da je upalim pa da počnemo. Prebacit ću u butu tepsiju kako bih mogla da operem ovaj posluženik, malo tu da raščistim. A Reru sam upalila na 200 stepeni. Uzet ću jednu šoljicu, odnosno malo veću šolju, kako bih sipala u nju vodu. Hoću da sipam vodu ovako, vidite, u tepsiju, da mi ne bi meso zagorelo. Opet ne vidim ga ispod one folije, pa sam tako sigurniji. Uvek malo vode. I ništa, vidite, samo ga pokrijem, ušuškam ga dobro u foliju i sat vremena ga ne otvaram. Ostavim ga u redni bar sat vremena. Ja to volim dobro da ušuškam sa svih strana za svaki slučaj. I ide u Rernu, a ja odoh polako da se presvučem, da ne bih islekala ovu trenerku. Ne znam kako vi, ali ja malo uletim u kuhinju ovako u nekim novim stvarima i ajde na brzinu ću i svaka stvar mi je flekava. Neverovatno, sva sreća pa imam ono sredstvo za skidanje fleka što sam kupila u Lidlu. I stvarno nema koju mi nije fleku skinulo. Ne znam da li jednu od nekog bundevinog ulja, čini mi se, morali smo više puta da operemo, ali bila je neka majica pamučna u pitanju. Ali evo vidite, i da operem sudove, i da skuvam ručak, uvek se zaletim tako na brzinu i umjesto da se prvo presvuče. Evo i sad sam uzela da perem sudove, umjesto da odem odmah da se presvučem. A onda će da pobegnu, a ne da me sačekaju. I slanik izmastim, i flašu ulja izmastim. Ja, ljudi, haos napravim u kuhinji kad nešto radim. Dobro, raspravim naravno posle toga sve, ali Ana me stalno kritikuje i grdi. Kaže, mama,
da li je moguće stalno haos na sve strane, ali eto, jeste haos uvijek na sve strane. Ja opet pričam na voiceover i ne mogu ni da se setim da sam se ja uopšte presvukla taj dan. Vidite, ja sam sad uzela i krompir da čistim, možda sam ga i oprala, možda sam iskuvala ručaka, nisam presvukla trenerku, eto ne mogu da se setim, gledam evo dok vam meditujem, pa vidjet ću i ja kad budete vidjeli vi. A pogledajte kako mi je prljava kuhinja, kako je tamo masno, tek sad vidim, sramota me, ali šta ću, oribala sam je posle, dva puta. Krompir sam uzela prelep u Maxiju. Kupila sam više opran krompir crveni. Ja uvijek uzimam crveni krompir, više ga volim nego beli. Čak od njega pravim i pire krompir, mada kažu da je od belog krompira lepša pira, ali meni je lepše od crvenog, sve mi je lepše od crvenog krompira. I kupila sam, bio je par dinara skuplji i rekao, ajde, opet mi je lakše kad je ovako opran. Lakše mi je i da ga očistim. Ne moram da se maltretiram, da ga perem i kad kupimo nešto nije oprano, moram da ga perem i pre ljuštenja. Mića mi je ušao u kadar, ali nema veze. Neće se naljutiti. Ajde da ubrzat ćemo malo ovo kako čistim krompir. Uvijek kada spravim krompir stavim otprilike po dva krompira do 3 po osobi. Sve zavisi koliki su krompiri. Kada su ovako malo krupniji, onda 2. 2 je sasvim dovoljno i nikada ne pojedemo. Sve uvijek nam ostane da večeramo ili sutradan za ručak. Znam, neki kažu ne valja krompir da se podgreva. Šta da radim? Eto, kada spremam ručak, ja uvijek gledam da spremim više i da to bude po mogućstvu ručak za 2 dana. Da li je krompir, pasulj, kupus, đuveč, boranija, grašak, šta god kuvam, ja sam presrećna ako mi ostane za sutradan ili bar za večeru. Tako da svako jelo podgrevam, kažu da ne valja, ali ja svako jelo podgrevam. Sem spanaća, da spanaći blitvu ne, i pečurke. Trenutno mogu samo toga da se setim. Znači pečurke, spanać, ako se setim još neke namirnice koju ne podgrijam, ja ću vam reći u toku videa, ali mislim da je to samo u pitanju. Ovo ostalo sve grejemo i ukoliko kažem opet ostane za sutradan, jedemo. Napišite mi baš u komentarima šta vi radite sa ostacima ručka. Da li to ostavljate sutradan za ručak, da li, ne daj Bože, ne bih voljela da čujem da bacate hranu, ja ne volim da se hrana baca, to je najveći greh bacati hranu, ili znate eto, otprilike koja vam količina treba, koliko vam je neophodno kako bi se to sve pojelo. Baš mi napišite u komentarima da li postoje neke namirnice koje vi ne volite da podgrijavate, za koje ste čuli da su, da jednostavno nisu zdrave za upotrebu ukoliko se podgreju. I eto, baš bih voljela da čujem, zato što sve i svašta se piše, sve i svašta možemo da pročitamo. Ne znam više pravo da vam kažem ni kome da verujem, ni kako da se ponašam kada je hrana u pitanju i kada je podgrevanje namirnica u pitanju, kao i kada je čuvanje namirnica u zamrzivaču u pitanju. Znam, naravno, kao i svi što znamo, da je najbolje i najzdravije jesti sveže, ali jednostavno ne možemo uvijek da imamo sveže meso i sveže povrće. Dobro, ajde, meso možemo. Možemo da odemo svakog dana ili svakog drugog, trećeg dana kad nam treba meso do mesare, ali pitanje je i u mesari, odnosno u mesarama, čula sam da i oni
drže u hladnjačama meso, pa onda ujutru izvade koliko im je potrebno toga dana za prodaju. Oni već znaju koliko im je neophodno, koliko otprilike kilograma mesa prodaju u toku dana. Čula sam sve i svašta i što se tiče mlevenog mesa, šta rade sa njim. Međutim, jednostavno, prinuđeni smo to da kupujemo i svaka čast i blago onom ko nije. Mi se isto takođe trudimo da, mi se takođe trudimo da kad god možemo nešto domaće da napravimo i da se obezbedimo da to uradimo. Vidite da imamo dosta svojih nekih proizvoda domaćih kao što su kobasice, suvo meso i tako svašta nešto. U toku zime bude tu i svinjetine i evo sad smo kupili i prase i jare, takođe domaće. Jaja kupujemo domaće, imamo svoju mast, trenutno je nemam. Imat ćemo za mjesec dva, pravimo vino sa čedom i snežom. Tako da dosta toga, eto, savjetujem i vama da potražite, ako ništa drugo, da odete do pijace i da nađete neku ženicu da kupujete od nje domaće jaje, domaći sir, ukoliko možete i domaće mleko, što da ne. Ja kad bih imala od nekoga da kupujem domaće mleko, ja bih ga kupovala pa bih sama pravila kiselo domaće mleko. To sam ranije radila dok mi je Ana bila mala, imala sam jednog čoveka koji mi je donosio, međutim, eto, prošle su godine i nisam se snašla, odnosno ne znam, nikog ne poznajem ko bi mogao da nas snabdeva sa mlekom, ali bih baš volela. Eto, interesuju mi vaši komentari na sve ovo što sam ispričala, vaši utisci, vaši komentari, jedva čekam da ih pročitam. Kažite mi kako se vi snabdevate sa tim osnovnim životnim namirnicama, koje je vaše mišljenje povodom svega ovoga što sam ispričala, kako čuvate namirnice, koliko dugo ih držite u zamrzivaču, da li uopšte ih zamrzavate, da li ih podgrevate, koliko puta, da li postoje neke namirnice za koje ste čuli da ne valja da se podgrevaju i sve ostalo na temu. Stavila sam bučicu da se peče, izvinite, u malo sušta, pa da vam pokažem šta sam kupila u Liliju i da vam pokažem ove prostirke. Ostavila sam ih ovdje na stolu da bih vam pokazala, već sam ih otvorila pošto mi je bila hitna. Prostirke, odnosno pelene koje koristim za Enu. Pretpostavljam da dosta vas ima kućne ljubimce, pa neki od vas verovatno i koriste ove prostirke i da vam dam preporuku, ukoliko naletite na ove, kupite ih, nećete se pokajati, zato što se baš isplate. Ja kupujem pakovanje od 30 komada, dimenzije 45x60, naravno da ima i druge dimenzije, ima i pakovanje od 15 komada, meni odgovara ovo veliko, kupim pa sam mirna dve nedelje, odlične su i duplo su jeftinije od svih ostalih koje sam ranije nalazila i kupovala. Pretpostavljam da je zbog pakovanja, jer kad odete u onaj pet shop, oni upakuju one tvrđe, čvršće najlone koji su obojeni, izbrendirani, onako fancy pakovanje bude i to bude duplo skuplje nego ovo je 760 dinara. 750-760 dinara je 30 komada, a inače sam plaćala po 1500-1600 za istu količinu. Tako da sve preporuke za ove prostirke. A ovo sam kupila u Liliju, odnosno svratila sam i do apoteke. U apoteki sam uzela jedan fiziološki, potrošila sam ga, volim da ga imam uvek u kući, i tri šprica. Kupila sam ovaj pronto za mat drvene površine sa uljem badema, sa kojim sam također prezadovoljna, njega sam ranije stalno koristila i kupila sam ga ponovo. Imate sve moje preporuke, koliko imate mat drvene površine u kući, probajte, ovaj pronto odličan je. Kupila sam presto univerzalne maramice, 120 komada u pakovanju, nisam nešto prezadovoljna sa ovim presto maramicama, ali mrzelo me da svraćam do DM-a samo zbog maramica. Kupila sam ovo jedno pakovanje, brzo će se to potrošiti, pa ću ići do DM-a da kupimo one moje omiljene. Uzela sam ove žilete koje koristimo, 12 komada.
Kupila sam ove maramice Lovac na boji nečistoću, 24 plus 6 gratis, ona devojčica što radi, doktor Beckman, ona devojčica što radi u Liliju mi ih je preporučila, rekla je da se najbolje prodaju i da su se odlično pokazale. Nisam ih do sada probala, ukoliko jeste, pišite mi u komentarima vaše utiske. Dosta vas mi je preporučilo da probam onako, ovako neki vid maramice za tu namenu, ne konkretno ove, ali pretpostavljam da su sve tu negde iste. Kupila sam ovaj šampo za suvo pranje kose, Wash and Go, nisam ga do sada probala, pravo da vam kažem, nisam ni znala da postoji, pošto stalno kupujem i koristim onaj Batist sa kojim sam prezadovoljna, ali ovaj je bio duplo jeftiniji i Batist nije bio na akciji, ja ga uglavnom kupujem kad je na akciji, nije bio na akciji, a hitno mi je trebao, tako da sam rešila da probam ovaj, pretpostavljam da je okej, pošto su im i šamponi dobri, barem meni. I uzela sam ovaj gel za tuširanje od Nivea. Uvek kupim veliko pakovanje 750 ml, svi volimo Niveu, Mića pogotovo, on se samo tušira sa ovim gelom, tako da sam ga kupila. Odoh da raspakujem sve ovo, da se presvučem, pa se vidimo. I evo, izvadila sam, prošlo je nekih sat vremena, ja sam se presvukla, izvadila sam meso iz revne, otvorila sam ovu foliju. I sada ću da iseckam krompir, da ga poređam onako pored ove butkice. Ja krompir volim da bude na krupnije isečen, ne volim onako na sitne kockice. Evo vidite, ovo je krompir otprilike, može da stane u šaku, znači malo veći, ja ga isečem na 4 dela. Kad je manji, ja onda na 2 dela. Tako mi je lepše nekako i vizuelno i meni se čini da je i ukusniji. Ne znam zašto mi se čini, ali čini mi se, pretpostavljam zato što mi se tako više sviđa. Istekla sam, vidite, sav ovaj krompir stao mi je u ovu tepsiju i sad vidim, trebala bih i da se ponovim, da kupim novu tepsiju, ova mi je baš stara, ali obožavam je, ja ne znam koliko ona ima godina i šta je sve u njoj ispečeno i voljela bih isto ovako istih dimenzija da nađem da kupim. Nalila sam još malo vode, pouljila sam ovaj krompir, vidjet ćete u ostalom malo kasnije. I od začina sam koristila kulinat začin. Kulinat koristim u posljednje vreme i mogu da vam kažem da je odličan. Mada ja ipak više volim ukus vegete, ali kažu da je kulinat mnogo zdraviji. To mi je preporučila jedna pratiteljka, tako da od tada, od kako sam ga kupila, njega i koristi. Evo ovdje sam probala da li je meso mekano, vidite jeste, ono se skoro obarilo. Ja lično ne volim kada je ovako dugo pod folijom, zato što onda bude više obareno nego pečeno, ali za svaki slučaj ipak je to u rerni, nemamo ražanj sad ovdje da ga cedimo i pečemo 3-4 sata, svi znamo kako treba se peče pečenje, ali u rerni ovako je najsigurnije i najlepše. Tako da ga ja uvek držim pod folijom, bar sat vremena. Evo, začinila sam krompir i ponovo ću ga vratiti pod foliju nekih pola sata u rernu, da mi ne bi krompir izgoreo, da se i on do pola ispeče. Krompir obavezno ovako promešam, evo ispao mi jedan, promešam pre nego što ga stavim u rernu, tako sam navikla. I mislim da je tako bolje da on sa svih strana upijete začine i masnoću. Još malo vode ću naliti jer mi je isparila voda dovoljno i to je to. Vratit ću ovu istu foliju koju sam koristila zato što je ostala čitava i nema potrebe da je bacam. Mislim da sam vam rekla da je rerna sve vrijeme bila na 200 stepeni. Ja sam ga držala u rerni još nekih pola sata, zatim sam ga ponovo izvadila, sklonila foliju, promešala krompir i prelila meso s onom masnoćom, vratila ga u rernu na još sat i 15 minuta, sat i po. Baš sam ga onako dugo pekla, tada sam smanjila temperaturu na 170 stepeni da mi ne bi izgorelo i sada ćete da vidite za par sekundi kako to prelepo izgleda. Mislim da su reči suvišne, složit ćete se sa mnom. Zapratite moj kanal ukoliko već niste, besplatno je,
Lajkujte, pišite mi u komentarima šta bi voljeli da vam snimam, šta bi još voljeli da gledate od sadržaja na mom kanalu. Ljubim vas i volim sve i vidimo se uskoro.